Marcelo dovodi svoju nevestu kući nakon venčanja, ali čim stignu njegov stav se potpuno menja. Umjesto da joj pokaže ljubav i nežnost, on odmah počinje da nameće svoju vlast. Strogim tonom joj govori da mora da ga sluša u svemu. Njegova majka koja sedi na polju čuje njegov povišen glas i brzo prilazi njihovoj sobi. Tiho usluškuje i šokirana je kada čuje koliko grubo njen sin razgovara sa svojom novom suprugom. Zbunđena i povređena, nevesta ga pita zašto joj se tako obraća. Marcelo hladno odgovara da je potpuno u pravu i pita je šta je očekivala. Kaže joj da ovo nije romantični roman niti bajka. Zatim joj naređuje da odmah skine venčanicu, objašnjavajući da je iznajmljena i da mora brzo da se vrati kako ne bi plaćali dodatne troškove. Ne dajući Joy vremena da odgovori. Kaže Joy da spakuje halđinu. Dok on odlazi u kuhinđu, Jerry je gladan i očekuje da mu hrana bude spremna što pre. Nevesta je duboko povređena, ali ne govori ništa. Tiho skida venčanicu i izlazi na polje. Marcelova majka to primećuje i nežno je pita da li je sve u redu. Nevesta na silu osmehuje i odgovara da je sve u redu. Na pitanje o halđini objašnjava da mora brzo da se vrati. Majka klimne glavom, skrivajući svoju zabrinutost. Nevesta odnosi halđinu Marcelu u kuhinđu. On je uzima i pruža joj kecelđu za sobarice, naređujući joj da je obuče pre nego što počne da kuva. Objašnjava da ne želi da isprlja svoju odečku, jer ne namerava da troši novac na novu. Insistira da sve kućne poslove obavlja isključivo u toj kecelđi. Nevesta se osecka bespomoćno, ali pristaže jer ne vidi drugi izlaz. Počinje da čisti i kuva dok majka ne mu posmatra. Teška srca. Kasnije majka se suočava sa svojim sinom, podsjećajući ga da se tek oženio i pitajući ga kako može tako da se ponaša. Marcelo je odbija, govoreći da je to njegov život i da ne treba da se meša. Povređena i razočarana, majka odlazi, misleći da je postao isti kao njegov otac. Nakon što završi sve poslove, nevesta se vraća i obaveštava Marcela. On sve proverava, a zatim joj naređuje da opere njegovu šoljicu za čaj i ponovo očisti. Potom joj kaže da se okupa, lepo obuče i stavi parfem pre nego što se vrati, jer ne voli da je vidi u takvom stanju. Nevesta ga shutke posluša. Na polju je zaustavlja Marcelova majka i otkriva koliko je boli ono što vidi. Daje joj novac i ključ od tajne kuće za koju Marcelo ne zna. I moli je da odmah ode. Zahvalna i emotivna. Nevesta joj se zahvaljuje i beži. Gledalci, da ste vi u ovoj situaciji? Da li biste čutali ili biste se suprotstavili takvoj nepravdi? Podelite svoje mišljenje.